Ono o čemu mi danas pričamo je privatizacija u Košici. Kad govorimo o privatizaciji klubova, košarkaških klubova, moramo da razlikujemo nepokretnosti koje oni imaju, to su pre svega klubske prostorije, zatim sportske centre u kojima oni obavljaju ili mi obavljamo delatnosti i privatizaciju samog kluba. Crvena zvezda, kao što ste čuli i od Saše, Partizan, nema u svom vlasništvu klubske prostorije. Na Malom Kalemegdanu mi smo samo korisnici određenog prostora koje nam je grad ustupio. Pionir je u državnoj svojini i mi tu plaćamo korišćenje i ostao je samo klub, brend, kako mi popularno kažemo, i tradicija koju ima Crvena zvezda i postavlja se veliko pitanje kako izvršiti procenu vrednosti košarkaškog kluba Crvena zvezda. Postavlja se takođe pitanje koji model treba da se primeni. Da li to treba da bude u odnosu na sve sportove isti model? Da li treba odvojiti košarku u odnosu na fudbal? I takođe, postavlja se pitanje da li je košarka uopšte komercijalni sport i da li ona može sama za sebe da preživi ukoliko se privatizuje. Trenutno stanje u Crvenoj zvezdi je da je to udruženje građana, da znači nema nepokretnosti, i da koristi sportski centar, kao što sam rekao, Pionir. Što se tiče finansiranja, znači u jednom prethodnom periodu sredstva je obezbeđivala država i takođe i javno preduzeće i posle toga je nastao ovako. Njihovo povlačenje je rezultiralo novom situacijom, a to su više milionski dugovi, nedostatak stabilnih izvora finansiranja, opštine poverenje prema klubu i neizvesnost u pogledu budućnosti. Mislimo da ukoliko se bude čekao zakon o sportu, da će klubovi, košarkaški klubovi i ovi sa najvećim imenima biti pred gašenjem i zato je potrebno da se nađe hitno rešenje, a to je možda već neka uredba koja bi rešila ovu situaciju. Situacija u Evropi je sasvim drugačija. Klubovi su udruženja, akcionarska društva, društva sa mešovitom svojinom. Više modela je primenjeno u Evropskoj uniji, u raznim zemljama Španije, Nemačke, Francuske, ali o tome su dosta govorili i prethodnici koji se bavili malo zakonom o sportu. Klubovi funkcionišu kao privredni subjekti. Imaju obavezno vođenje knjigovodstva, redovno podležu finansijskoj kontroli, izuzetno su komercijalni, tako da raspolažu visokim budžetima kao Panathinaikos sa nekih 30 miliona eura, CSKA 23,6 i Barcelona 21,5 miliona eura. Takođe, Euroliga, koja je jedno takmičenje, jako dobro obezbeđuje nekih 270 miliona eura. Gde mi vidimo rešenje problema? Podhitno treba sprovesti pravednu, ako je to moguće, i efikasnu svojinsku transformaciju i privatizaciju u košarci kroz novo sistemsko zakonsko rešenje kojim bi se stvorili korenite promene u organizaciji i upravljanju. Jednom rečju, znao bi se ko je titular i ko je gazda i ko je odgovoran za košarkaški klub. Omogućila bi se stabilnost u funkcionisanju, pronašli bi se novi izvori finansiranja, a to su, samo da vas podsjetim, TV prava, prodaja igrača, zarade od liga i komercijalni prihodi. Rešili bi se nagomilani dugovi, vratilo bi se poverenje prema klubu, što je jako bitno, zaposlili bi se novi kadrovi, a pre svega to su ljudi u menadžmentu, finansijama, odnosima sa javnošću, marketingu i IT tehnologijama,
i košarka bi se dugoročno pozicionirala kao nosilac razvoja sporta u Srbiji, mada ona nije najpopularnija, ona je svakako najtrofejnija i pretpostavljam da je od najvišeg interesa za našu državu. Jednom rečju, potrebno je stvoriti profesionalni klub sa adekvatnim i stabilnim budžetom kroz jasno rešenu vlasničku strukturu. Hvala.